Koliko si video nervoznih i mrzovoljnih ljudi oko sebe? Koliko si video ljudi koji nekako i tu radnu atmosferu koja iako postoji naprave još gorom? Imaju ih svi realno u svom okruženju. I ja negde želim da se to promeni, da što više možeš da budeš srećan čovek, da što više možeš da budeš zadovoljan čovek i da čak i o nekim bivšim poslovnim saradnicima imaš lepo mišljenje. Zato ja nisam zaboravio svoju bivšu šeficu, urednicu mog starog radija, danas joj je rođendan i evo šta treba da uradi svaki čovek. Naravno, pod uslovom da se Maja javi na telefon. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, ja se nadam da mi se sećate, gospođo Majo Rakovic, Filip Ugrenović ovde sa Radija 3, jel ste dobro? Ćao Filipe, super sam. Imam nešto samo za vas, jako kratko. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našoj Maji rođendan, rođendan, rođendan. Sve najbolje, bivša šefice, želim vam sa Radija 3. Hvala ti puno, Filipe, baš si me obradovao. Hvala. Nema na čemu, do godine i drugi put, u stvari možda se čujemo već za 8. mart ili za dan zaljubljenih, zašto da ne? Važi, uvek me raduje. Odlično. Uživajte, želim vam sve najbolje. Ćao, hvala. Doviđenja. Ćao. Dakle, koliko god da vam je možda nekada neprijatno, izvolite pa iznenadite i sadašnje kolege, a zašto da ne i bivše kolege, zašto da ne i bivše koleginice, zašto da ne i bivše šefice. Kada ste ovako raspoloženi, kada nemate neku mržnju, zlobu u sebi, svaki dan će vam biti dobar dan.